Da radimo vežbu disanje bokeno. Vežba se izvodi tako što znači počinjete iz ove pozicije tako što uradite par puta pokret kako boken ide dole. I onda iz ove pozicije počinjete sa izdahom i tako dalje. Kada vam je izdah pri kraju, lagano spustite boken do pozicije čudan. Znači, ovamo i lagano se malo nagnete na dole. U toj poziciji udišete na nos. Kada ste udahnuli, onda podižete ruke i boken gore. Kada ovo dođe gore, ramena treba doslovno dole i na kraju grudi idu gore. I onda par trenutaka ne izdišete, ponovo počinjete izdah sa glasom H, opet idete do dole na kraju, onda opet par trenutaka ne udišete, pa počinje ponovo udah. U toku disanja uradit ćemo nekoliko puta onaj izdah i tako dalje sa pokretom bokena, da bismo proširili putanju njega. Ništa, probajte. Znači, svaki za sebe. Prvo par puta kuda to treba da ide dole. Onda zatvorite oči i počnite izdah.
смирение.